A što se tiče voća, bogata je ponuda i voća na gradskoj pijaci. O tome govorimo u nastavku. Ja imam još jednu sagovornicu koja će nam reći malo opširnije o cenama i o ponudi. Dobar dan, hvala i vama što govorite za Portal Plus Online. Hvala. Šta sve možemo naći ovde kod vas na tezgi? Kod mene je relativno vitamini, voće. Malo, bilo je početak povrće, dok je izašlo voće, sad je aktivno nove vrućine, vitamini. Recimo ga, kajsija, breskva, kruška, još uvijek trešnju imam, imam ovamo dve vrste višnju, marelu i oblačinsku. Što se tiče dinje, lubenice, nisam sve u kompletu sve donela, zavisi od dana, recimo ga subota, udarni dani, jača je ponuda, više roba se snabdi, tako da imam sve mušterije. Da. Godinama radim već skoro 30 godina na pijaci. To sam hteo da vas pitam, izvinite, upravo ste mi rekli da ste možda jedan od najstarijih. Najstariji u pijacu sam ovde od najstarijih, ja i još jedno dvoje po mene koji su stigli, ali od voćara što se tiče najstariji voćar, sa supruga sad već više među nama nije, ali prema mene jeste, uglavnom 120 dinara. Pa ide, nije kao što je nekad bilo, bilo je para, zarada, isplatilo se. Ovo je sad faktički, eto, za džeparaza imaš. Da, šta najviše Piroćanci kupuju od voća u ovim letnjim mesecima, generalno u ovom periodu? Najviše kupuju, recimo, ga od voća, eto, na nekto kajsiju, trešnju, breskvu, višnje zbog vrućine malo da se osveži, sve. Recite mi kakve su cene, već dugo pričamo o povećanjima svih osnovnih životnih namirnica, kakve su cene sada voća u ovom periodu? Cene se menju svakodnevno, sve zavisi od ponude. Kako dobijemo robu, većinom ranije mi smo išli, kad sam ja krenula na pijac, ja sam išla da nabavljam direktno. Niš, Smederevo, Gradska. Međutim, sad ima par ljudi koji dolaze s kombi, doteruju, lično direktno na tezgu faktički, sažvakano tako reći. Pa ideš na neku manju količinu, bez troškova, onda smanjiš i onda odgovara za mušterije cena. Nemam neki trošak, jeste, platim više, ali se ne maltretiram, bar spavam. To je to. Jel se žale mušterije možda na neko povećanje cena? O, nekad je dobra roba, ako smo mi Piroćanci, volimo lepo. Nema bez, ima koji i traže jeftino, ali nema ih ti. Ti ja su već otišli, a sad traži, svako traži kvalitet. Da. Tako da i ja volim kvalitetnu robu, pa zato i trudim se da bude kvalitetna. Roba se i prodaje. I prodaje. Za kvalitet nikad me nije strah da ću ja da to smestim u bure. Znači uvek prodam. Da. Recite mi otprilike kolika je cena evo trešnje i mandarina? Recimo ga trešnje je 150 dinara, što od početka do kraja, koju ja trešnju na lageru već imam negde, ajde da ne slažem, oko 800 kila sigurno, jer imam svoju komoru. Zadržavam, da imam, višnju isto, evo višnja, trešnja, to je ekstra, to nema niko, stvarno to je dobra i za sok, i za zamrzivač, i za jelo i šta god. Kajsija je bila do pred par dana 250 dinara, sad je stigla od 150 do 180, zavisi od kvaliteta. Eto, evo, nabavke zavisi normalno. Breskvica 100-120 dinara, dinjica 130 do 150, opet i tu zavisi, sve zavisi od kvaliteta. Eto, to je to. Ali se trudim u svemu da sam u sredini, da budu zadovoljni i mušterije i ja. To je to. Hvala vam puno. Hvala i vam.